Bok ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas je sa mnom moja divna Vanja sa Bok. kanala. Vavana. Odlučili smo snimiti ovaj video za vas. Stavili smo na svoj Insta story, Vanja na svoj, ja na svoj, da preko Snapchata pošaljete nekakva pitanja u obliku video zapisa. Čisto da napravimo neki zajednički Q&A. Stvarno jako puno došlo poruka, hvala svima, još nismo ništa otvarale, zato smo odlučile sve u videu. Ne znam, ako vas zanima ovaj video, obavezno ostanite gledat. Također, link od Vaninog videa bit će ispod u opisu. Snimali smo i za njezin kanal Nešfora. Pretplatite se, zapratite ju, iako ja mislim da ju svi pratite koji mene gledate, tak da. Eto, uživajte u videu. Jako puno poruka je stiglo, otvarat ćemo jednu po jednu i pokušat odgovorit. Da ja pojačam, čisto da čujemo. I prva poruka ide. Želim da pitam Mateju koliko ima godina i želim da pitam Vanu koji je omiljeni video na njenom kanalu. Vanim vas. Ajde. Mi slatki. Hoćeš ti prvo? Ajde, ti tebe prvo. Hvala ti puno na poruci. Ja imam 27 godina. Između mene i Vanje otprilike 10 godina razlike. Da, to mi je preko... Da, se... Slažemo se kada slažemo je se, da, opće, godinu dana stariji od mene ili mlađi. Jel da, ja isto ne kužim razliku uopće. Ona je zrelija, a ja sam malo djetinjastija i onda dođemo. I onda se poklopamo. Da, da, totalno. A, ne znam, meni su svi vidi dragi, jedino sam ja sve što ja volim da snimam, ja to izbacujem. Tako da ne mogu, mogu da kažem da sam ponosna na svoj video za humanitarnu akciju, ali da mi se baš neki video sviđa, ne mogu da kažem da mi je omiljen i niti bilo što drugo. Svi mi volimo sve svoje videe, ko djecu. Da. Teško izdvojiti neki najbolji. Sljedeću poruku imamo... Ajde, bire. Ćao. Moje pitanje je koliko se dugo poznajete ti i Vanja. Inače ste super. Ćao. Hvala ti. Kad se, mi smo se... Poznajemo se praktički od Balkan Juventa ovako uživo. Mm-hmm. Ali da se poznajemo ovako, ja nju poznajem od kad sam ja našla njen kanal, još kad imala 2000 subscribera, a ona mene od kad sam valjda ja otvorila svoj ili malo kasnije. Vidjela sam da, kad si otvorila svoj i tvoje poruke i sve to, i onaj video s tvojom mamom koji si snimila za koje ti uvijek pričam. Da, i onak, znamo se jako dugo preko YouTube-a, ali prvi put ove godine na Balkantube Festu, baš da smo. Da, i to je bilo... To je bilo onak, ne vjerujem da te napokon vidim uživo. I naravno, jedna od druge smo imali jako lijepo mišljenje i kad smo se prvi put vidjeli, počeli družiti, skužili smo da onak. Da. To je to. Ne? BFF forever. Da. Zdravo, ja sam Tamara Remić iz Valjeva i pitanje za mama ono je da li će praviti meetup u Valjevu, a za njenu drugaricu omiljen predmet u srednjoj školi. Pozdrav, ćao! Ja sam da mislila da si... Da si srednja škola. Srednja škola, pa to tako izgledam. To da, to. Pa. Hvala ti na pitanju, Vana odgovori. Ona nije u srednjoj školi, tako da ona ne može odgovoriti. A koji ti je omiljeni predmet bio u srednjoj školi? Psihologija. Ja sam išla u gimnaziju, tako da smo imali te neke predmete koje, ne znam, ili vi imate u tvojoj školi. Ne, mi imamo to u gimnazijama, ali u stručnim školama to nemamo. Ne, ja sam išla u gimnaziju, najdraža mi je bila... psihologija, volila sam čak i hrvatski jezik, volila sam uvijek čitat te i lektire i knjige i pisati sve to, to mi je bio najdraži predmet. Vana, kad će meetup? Pa ne znam, ja uvijek kažem da ću kada god idem negdje da ću vam najaviti, ali sad sam u Zagrebu tipa na dva dana i ne mogu da napravim meetup, jer bukvalno nas dve smo po cijel dan zajedno i po cijel dan idemo negdje, jednostavno nismo mogli da, ali doći ja opet, pa ćemo napraviti meetup i u Zagrebu i u Valjevu, bilo gde drugde, ali eto, ja ne mogu da predviđam da ću doći u narednom periodu kad ne znam to tačno. Zdravo svima, moje pitanje bi bilo da ne postoji YouTube i da, da ne snimate za njega, šta bi drugo radili? Dobro pitanje. Super pitanje. Šta bi radila? Pa pošto sam ja, ajmo reći, završila faks, ostao mi još samo diplomski rad kojeg vučem već više od godinu dana. Moja struka je nekakva upravni pravnik, tako da vjerojatno bi to radila, vjerojatno bi završila možda i prije faks, da nisam krenula snimati s YouTube-om, našla bi posao u struci, vjerojatno radila u nekom ministarstvu, uredu, uprave, znam da su dosadne stvari, ali vjerojatno bi to bio baš moj posao.
Ja ne znam, zato što sam ja u srednjoj školi i ja sam se pronašla u YouTube-u, ne mogu da kažem da bi sad uzela da radim nešto onako, zato što kao deca sigurno, kao, ne bi sad sigurno učila i išla na posao isto vrijeme, tako da ja ne mogu da kažem da bi nešto radila, ali recimo da bi se bavila možda nekim drugim hobijem koji nije to, nego nešto što je vezano za to, znači tipa da li bi to bio ples ili gluma ili tako nešto. Nešto tako. Možda. Pošto si još u školi, škola je na prvom mjestu, ali možda bi imala neki drugi hobi. Da, da, da. Sigurno. Bok, evo moje pitanje je koja ti je omiljena boja i koji ti je omiljeni puder koji si ikad koristila? Ćao! Moje drugo pitanje je da li bi prije bili godinu dana bez YouTube-a ili bez svih mogućih slatkiša? Eto, volim vas puno. Ćao! Čekaj, volimo i mi tebe. Sada ovo je malo prvić informacija. Prvo je bilo puder, puder i još nešto. Omiljena boja. Omiljena boja. Meni je omiljena boja. Ne boja, crno, bijela. A ne znam, meni onako roze što se tiče sobi i dekorativnih stvari. Što se tiče odeće, onako neke zagasite boje, crno, bijelo, sivo. To su one osnovne boje, po meni osnovne. I tipa, ne znam, te zagasite ono... tamno crvena, tamno plava i tako te neke boje. Ne znam, to su mi omiljene boje. A puder? A puder L'Orealov koji je izašao iz prodaje. Ozbiljno? Da. Ajoj, jadno. Meni je ovaj novi, taj Catrice-ov, što već sam pokazivala, stavit ću dole ispod link za taj puder koji ima kapaljku. Nudila sam ga tebi, nisi ga isprobala. Nisi ne, ga stavila sam ga, ali nisam ga kupila, ne znam da, da ga kupim poslije. Uglavnom, meni je to trenutno najdraži puder. Ja ne volim one teške, jake pudere, tako da nešto što je više ko... Isto, sad sam zaboravila ovo drugo pitanje. Koje drugo pitanje? Dobro, evo, da budemo fair, odgovorit ćemo svakom na jedno pitanje, ali hvala ti puno što si nam poslala čak dva. Zaboravila sam svakom. Zaboravili smo što možemo. Šta? Cure, preslatke ste, ali mi ovo ništa nismo shvatila. Ovo je bilo totalno ubrzano i niš nismo uspjele čuti. Ali preslatke ste. Nekog... I hvala što ste poslale, ali eto, nismo ništa, ja ovo ništa nisam shvatila. Ćao Vanja, ćao Mateja. Htjela sam da vas pitam kako ste došli na ideju da snimate za YouTube, plis pozdravite na ovom video. A, pozdrav za pozdrav tebe. Pozdrav za tebe. Draga Lana. Lana. Kako smo došli na ideju? Pa kako si ti došla? Pa počela sam prvo slikat se za svoj blog i onda sam htjela snimat videe da ne budu samo slike na mom blogu, nego da budu i videi, da me ljudi bolje upoznaju. Bilo mi je to fora, tad kupila sam kameru i tak sam odlučila i krenula. Ti? Aha, mogu to zvonim. Ja sam odlučila kada sam gledala drugi youtuber, znači gledala sam na početku Irinu Živković, Vinu, Mateu i Bebiritu. To su bilo četiri youtubera koje sam gledala na početku, mislim da su bila ta četiri, možda bi još neko. A to su bila ta četiri uglavnom. Ja sam njih gledala na početku, dobro i Zoranu naravno, ono svi smo gledali Zoranu, bar jednom. I onda sam gledala njih i bilo mi je zanimljivo to što rade i onda sam krenula sama za sebe da snimam, ali nisam izbacivala. Mnogo mi je žao što sam te snimke brisala, jer bih sad onako izbacivala kao ono retrospektivu. Da, da, mogla bi napraviti video, ono, da, throwback. Da, ono, sve. Ali šteta što sam brisala, tako da to je to. Ja sam samo onda jednom otvorila kanal i krenula. I krenula. Da. I preponosna sam na nju šta radi, preponosna. Kao da sam ti mama, druga mama. Druga mama. Kaže moja mama malo pre, poslije imamo let, kaže moja mama malo pre, ništa onda uživaš malo sa mama Mateom. Aaaa, legenda. Pozdrav za mamamu. Pozdrav za mamamu. Jo, majko, mama, znam se da sam nešto zaboravio. Sumica. Uglavnom, kako se zoveš na Snapchat? Legenda. Vijeku znam, stalno me negdje iskače njegovo ime, tako da znam da dosta prati, lajka i sve to i baš mi je drago da nam je poslao Snap. Na Snapu se zovem Veljicka. Veljicka. Da. Et Veljicka. Šta i tebe se javlja Snap? Pisat će vam tu ispod njezin profil. I hoćemo još jednog
Zdravo, ja sam Ime i pitanje za Q&A je da li zarađujete od YouTube-a i kad ste počeli da se sminkate. Najbolje ste... Meni je Mina poznata, mnogo mislim da je youtuberka Manja. Ozbiljno? Da, poznata mi je. A preslatka? Mislim, nisam sigurna, možda sam je pomešala. Ali, šta je, zarađujemo od YouTube-a i... I kad smo počele se šminkat. Da, hajde, ti prvo. Ja zarađujem od YouTube-a kroz sve one reklame koje vi vidite dole i naravno ako je nekakav oblik suradnje sponzoriranog videa ili bilo čeg drugog, meni YouTube nije primaran posao, više to nekak radim na svom blogu, ali da, zarađujem od YouTube-a. Isto tako, što se tiče toga. Mislim, isto samo tako. Bez bloga kod mene, ali eto ja zarađujem, meni dosta od Instagrama ide, tako da zarađujemo. Preko YouTube-a, od YouTube-a. I od YouTube-a, da. Zapravo te reklame, taj AdSense, Google, to je nekak oblik zarade plus nekakvi sponzorirani videi. A kad smo se... Zjevaš, neću to sjeći, neću, baš si mi slatka kad zjevaš. Kad smo se počeli šminkat? Ja sam se počela šminkat dosta rano. Imala sam tu fazu kad sam stavljala sve žive boje na sebe i pudere, izgledala sam kriminalno. Jer nisu postojali tutoriali, niti mi je imao ko pokazat kak se našminkat. I onda sam se prestala, znači što sam starija, to se sve manje i manje šminkam. Ne znam, popustilo me to nekak. Karakteristično mi je bilo za te godine i sad što manje tog da imam na sebi, meni je bolje. Ali mislim da sam počela kraj osnovne škole, tak nešto. Da, pa ja, ja sam počela u osmom razredu, to nam posljednji razred osnovne škole. Baš sam počela onako na polugodištu, otprilike kad sam vidjela da se sve devojčice šminkaju. Ja sam imala stvarno ljubav prema make-upu, ali nisam imala puno šminke i mislim to šminkanje izgledalo stvarno divota, ono. Ali bilo je ono, bilo je tad brutalno. I pokušaja i promašaja da. I uspješnih make-upova. Tipa ovdje mi je bio ovako puder, naranđast i totalno drugačija nijansa. Znači najjeftiniji puder koji je bio da bi mogla kupim i puder i karmin recimo. E, kupujem se najjeftiniji puder da bi mogla kupim karmin. To bi bilo bukvalno tako. Da, da, jer svi smo ovisni o tom malom nekom džeparcu i onda onako hoćeš si kupiti sve, a nemaš za sve. Da, onda kao bolje kupim jeftiniji puder, onda mogu kupim i karmin, a nego da kupim skupi puder, onda samo šta će mi samo puder. To je to. Bukvalno. Bukvalno. Ljudi, to je to. Žao nam je što nismo mogli otvoriti sve poruke, ali ja ću... Bilo ih je dosta. Jako, jako puno. Hvala svima koji ste ih slali. Ja ću ih otvoriti dok Vanju ispratim na avion. Ja ću sve otvoriti i pokušat vam odgovoriti barem prek toga. Hvala što ste gledali ovaj video. Hvala Vanji što je pristala sa mnom to snimiti. A daj mi. Hvala što si došla k meni u Zagreb. Nadam se da se vidimo brzo, ja se brzo. Nadam. I nadam se da nisi... Na ništa ljuta na mene, da je sve bilo super. A na šta bi bila ljuta? Da sam te lijepo čuvala. Jes, ona je bila moja druga mama i jako sam ponosna na nju. Ja sam ponosna na tebe jer si divno dijete i uopće te nije bilo teško čuvat. Tebe ne treba čuvat, ti si već A duša. Cura prava. Ljudi, hvala puno što ste gledali ovaj video. Opet napominjem dole u opisu link na Vanjin video. Volimo vas puno i šaljamo vam najveću pusu. Puza! Bok!